Jedino što me tješilo da nije nekakvu facu napravio ko da je stao na žabu, ali drugo je bilo dobro. Nis probio, tako? Složio si ga i... Ne, probaj. Mišljenje me zanima. Si tako htio ili si htio drugačije? Probam još jednom, gledam, tražim neku grešku. Opet rekao, a on zna nešto što ja ne znam. Al meni je dobro i dalje, pa probam još jednom i opet mi je dobro. Si gladan? Gledam, da vam iskreno kažem, jesam. Slobodno, uzmi još koji. Jel mogu? Slobodno. Hvala. Pojedi si malo, ajde, još dva komada, pa ćemo te onda pozvati. Ajde. Može. Ajde, ajde. Pomalo, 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 slobodno. Ne gucaj, žvači, žvači, ne gucaj. Tetaj šparoge baciti, iskreno. Ja barem neću ostat gladan, a žiri onda nek odluči kako odluči. Je sad lakše? Evo, je. Uvukao sam trbuh, dobro. Dobro.